Kada kažemo streljačka družina jedinstvo, jedno od prvih imena koje nam padne na pamet je Aleksandra Havran. Ova 18-godišnjakinja ređa uspehe i u juniorskoj i u seniorskoj konkurenciji, iako joj zvanično preostaje još 2 godine do seniora. Ova takmičarska godina je počela i teče odlično, jer je za 3 meseca učestvovala na 6 velikih takmičenja i to vrlo uspešno. Ipak Aleksandra o svojim uspesima ne voli da se hvali. Volim u tom nekom periodu kada se vratim sa tog nekog takmičenja, ali ovako ne, zato što ja sam inače malo stidljivija osoba i onda ne znam, ne volim ni puno da se hvalim time, jednostavno to držim za sebe, za neki krug svojih ljudi. Prvo se takmičila na Grand Prix u Sloveniji i Grand Prix u Osijeku, zatim veliki turnir u Minhenu, Kup Streljačkog saveza Srbije, Prvenstvo Srbije i Evropsko prvenstvo u Estoniji. Koja ti je najomiljenija medalja? Pa sigurno taj Minhen. Zato što sam se i za to jako trudila, imala sam i dobre rezultate i nekako je sve išlo tako glatko i onda, eto, to mi je nekako ove godine baš najomiljenija. Trener Saša Iker ističe neverovatnu Aleksandrinu formu kada je u Minhenu potpuno izdominirala osvojivši 2 zlata, a zatim u februaru zlato i u finalu kupa. Uvek je tu bilo nekih iskusnijih, ima vremena za nju, dobit će šansu, pa se teško mukom izborila za juniorsku reprezentaciju i onda kasnije tu izdominirala potpuno. Evo sada se slično dešava i u seniorskoj kategoriji, tako da naravno da je taj rad i odricanje to veoma bitno. Ona tu ne manjka, vrlo je vredna, trenira skoro svaki dan pored škole. Tako da očekujemo, sada završava 4. godinu uskoro, tako da ćemo ovo leto baš da posvetimo malom kalibru. Ove godine je sva pažnja usmerena na seniorsko svetsko prvenstvo u Azerbejdžanu u avgustu, a do tad će Havranova, iako još uvek juniorka, morati da ostvaruje zapažene seniorske rezultate.